Ajde. Nemoj da ga umreš. Okreni malo čašu, ne vidi se tog. Popi svu vodu odatle. Nije pola sam prošla. To je za magiju. Omač, kako da nikad vodu nije vidjela. Nemoj me ne. Ugušit će se Bog. Ajde, diši malo. Aj sad opet. Jel dosta snimanja? A moja pizza što sam gladna, evala vas mačka. Ćuti. Neću. A mučica. Ja ne znam. Trebaš mi pivo da. Aj probaj, probaj. A nemoj. A što šta fali, neće ništa biti samo malo krivu dati kroz Aj centar. snimaj ga malo da si. Maci, Kleo. Hoćeš još? A? Nećeš još? Hoćeš piti, neće piti.